postala deo serije Osveta, život glumice Jagmur Yüksel se drastično promenio. Iako je ovo njen prvi projekat, glumica se brzo dokazala i dostigla ogromnu bazu fanova. Osvojila je srca publike svojom iskrenošću, prirodnošću i naivnošću. Prelepa glumica Jagmur Yüksel bila je gošća na Sabah televiziji gde je ispričala svoju životnu priču. Kako bi vas publika bolje upoznala, na samom početku emisije recite nam nešto više o sebi, zapravo o vašem detinjstvu. Jagmur, uvek sam bila zabavna devojka, zabavljala sam se čak i sama, pevala bih i igrala, volim da se smejem i uvek sam radosna. Čak i na mestu gde je bilo negativnosti, uvek bih stvorila nešto pozitivno za sebe. Od uvek sam imala takav pogled na život. Želela sam da postanem glumica i to je bio moj najveći san. Odgledala sam mnogo serija. Od uvek sam bila jako vredna. Volela sam da radim od malih nogu, čak bi me i čokolada koju sam kupila sopstvenim novcem jako usrećila. Mogu da kažem da sam imala jako srećno detinjstvo. Kako započinje vaša glumačka avantura? Jagmur, to sam mnogo želela, mogu da kažem da je gluma moj najveći san i čini me neverovatno srećnom što sam na početku tog sna i što sam na ovom putu. A najsrećnija sam što sam uspela da oživim lik Dilan. Jagmur, publika je upoznata sa tim da ste se školovali i da ste radili u isto vreme. Glumica odgovara: završila sam školovanje i radila sam istovremeno. Napustila sam posao zbog nekih problema. Tada sam i emotivno bila na lošem mestu. Onda se odjednom sve promenilo. To sam shvatila kao životnu poruku. Kako ste se uključili u TV seriju Osveta, kako ste se osjećali kada je projekat po prvi put prikazan na malim ekranima? Jagmur, pre svega lik Dilan je toliko snažan lik. Rekla sam sebi, ova devojka je stvarno jaka. Kada pogledam scenarijo, toliko toga se dešava, ali ona ne napušta porodicu. Ne ostavlja svoju ljubav i ne ostavlja svoje najmilije. Od samog starta znala sam da želim da oživim lik Dilan. Često je upoređujem sa sobom, nas dve imamo mnogo sličnosti. Velika ljubav je započela Osvetom. Da čujemo nešto više o tebe, o Dilaninom liku i o njenoj ljubavi. Jagmur odgovara: Dilan je jako strpljiva devojka, u stvari ona se ne plaši ničega. Ona je neko ko stoji za svojih najmilijih i ne napušta ih. Vidjet ćete i sami, ali izgleda da je malo uplašena u novoj sezoni. To je zapravo zbog velike ljubavi. Pokušava da uradi nešto na svoj način kako bi izbegla bilo kakvu štetu i u stalnoj je borbi. Gledaocima će ovo biti jasnije kada počne se prikazivanjem nova sezona. Da si ti na Dilaninom mestu, da li bi se ponašala poput nje? Glumica odgovara: zapravo bih, dala bih sve od sebe da zaštitim ljubav i da je zadržim u svom životu, jer ljubav je takva. Plašite se za sebe, ali birate da odete kako vaša ljubav ne bi bila povređena. Ako je prava ljubav u pitanju, dvoje će se uvek naći i ponovo će upotpuniti jedno drugo. Da li si se ti do sada zaljubila na takav način? Jagmur, kada pomislim na ljubav, toliko mi je bajkovitih stvari u glavi. Tako ja doživljavam ljubav. Verujem u ljubav kao što je u TV serijama. Ukoliko se jednog dana zaista zaljubim, želim da idem napred i da sve izgleda kao iz bajke. Da bude sve lepo, pristojno, sa poštovanjem i zabavno. Znam da zvuči bajkovito i nemoguće, ali ja bih volela da doživim takvu ljubav. To je ono što ja osjećam, a ono što osjećam mene obično pronađe jer sam iskrena, dajem sebi takvu pozitivnu energiju i od nje dobijam puno snage. Takođe ste kompatibilni sa svojim partnerom, glumcem Bariš Baktašom. Po vašem mišljenju, kako ste uspeli tako dobro da se prilagodite jedno drugom? Jagmur, Bariš je jako zabavna osoba, ima pozitivan pogled na život, zbog toga se toliko zabavljamo. Na primer, na setu se dosta šalimo.
Zatim ukazujemo na nedostatke jedno drugom, pokrivamo jedno drugo i upotpunjujemo jedno drugo. Jako sam srećna što sarađujem sa Barišem. Kada nisam na setu, uglavnom čitam scenario i pripremam se za novi radni dan. Takođe volim da čitam i knjigu. Osim toga zovem svoje prijatelje i porodicu i tako ja provodim svoje slobodno vreme. Dilan smo upoznali na malim ekranima, međutim i dalje ne poznajemo baš najbolje pravu Jagmur. Kako bi te bolje upoznali, da li bi mogla da nam kažeš čemu se smeješ, a čemu plačeš? Jagmur odgovara: volim da se smejem. Jako sam emotivna, uznemiruje me nepravda koju vidim ili tuga nekog drugog. Plačem i razmišljam o njemu, šta da učinim, kako mogu da pomognem. Uvek se trudim da dam svoj iskren savet. Kada donosite bitne odluke, da li se vodite logikom ili emocijama? Jagmur: zapravo oboje, slušam i srce i svoju logiku. Ako jedno od ova dva ne odgovara, onda nešto nije u redu. Ne možemo a da ne primetimo vašu prirodnu lepotu. Da li ste je nasledili od nekoga i koja je vaša tajna? Jagmur: hvala na lepim rečima, nasledila sam gene svoje majke. Percepcija lepote varira od osobe do osobe, nikada nisam bila izložena takvom pritisku. Ne volim takvo ponašanje jer bi karakter, saosećanje i ličnost ljudi trebalo da budu važniji od fizičkog izgleda. Koja bi bila vaša poruka za sve gledaoce? Jagmur: budite hrabri. Jako verujem u ovu izjavu. Imajte dobro srce i budite hrabri. Nemojte se plašiti. Fraza "ja to mogu" mnogo mi pomaže. I to mi uvek donese mnogo pozitivne energije. Jako ste mladi, a da li imate neke ciljeve kada je vaša budućnost u pitanju? Jagmur odgovara: želim da se usavršavam u glumi. Stalno želim da učim nove stvari, želim da putujem, da upoznajem nove ljude i da otkrivam nove zemlje. Koja je prva stvar koju primetite kod suprotnog pola? Jagmur: s obzirom na to da sam i ja često nasmejana, recimo da kod muškarca prvo primetim osmeh. Šta je ono što vi ne možete da tolerišete? Jagmur: laži. Laži ne mogu da podnesem jer to nije dobra stvar. U stvari vi obmanjujete sebe, a nema potrebe. Na kraju poštenja uvek pobeđuje, poručuje glumica. Šta je ono na što vi najviše dajete novca? Jagmur: kao i svaka devojka, reći ću da je to odeća, kozmetika i obuća. Bitno mi je da uvek izgledam lepo. Šta je ono što biste poručili svim gledaocima serije Osveta? Jagmur: poručila bih svima da se udobno smeste i da se pripreme za početak nove sezone koja toliko obećava. Sigurna sam u to da će priča koja sledi u sezoni 3 mnoge ostaviti bez teksta. Na kraju bih volela da se zahvalim svim gledaocima koji nas verno prate od samog početka. Vaša ljubav i reči podrške puno znače koliko meni, toliko i mom dragom kolegi Bariš Baktešu.